Je li, Dragane, čiji je ovo stan? Dragane, šta ćeš ti ovde? Nemam pojma. Vera, dolazi ovam. Jel se ti nešto ljutiš? Ne. Ne ljutim se. U stvari, ljutim se na sebe. Bez greške. Hvala, bravo. Bravo, bravo, momci. Bilo je... Kako je bilo, stvarno? Bravo. Pljačka je bila izvanredna, savršena. Bravo, momci. I najzad da vidimo ovu poslednju grupu. Koje su vam ovde dve najsimpatičnije? A dve nesimpatične? A tu dve bolje? A ne, vratite mi, molim se. Hvala. Kako se spasne? Verujem da pravi prijatelj